Dobar dan, gospodine. Jel vi kupujete poštanske marke? Zavisi. Kako, od čega zavisi? Pa, zavisi od vas. Mislim, da li vi prodajete ili kupujete? Prodajem. Da pogledam. Imam svašta. Od razne fele. A vi kao da niste kolekcionar? Nisam. To se znate, moj otac zamlaćivao, pa kad je umro nismo imali sučim da ga ispratimo. Znate, filatelija je jedan delikatan hobi, znate, to je strast. To su finese. Kakve finese? Evo, pogledajte, cijela ova serija, to su lepe, velike marke, a ne vrede ništa. Molim? Ništa. A recimo, mađarska, slična jedna serija, vredi mnogo. Znate. Mađari. A bili su tu neki Mađari? Pa njihova cena je negde oko 4000 maraka. Molim? Samo pogledamo katalog, samo da nađem. Evo, 4 do 5 hiljada maraka. A bili su tu neki Mađari? Svi ovako poređani glava do glave. Čekajte malo. Aha, evo, tu su! Gospodine, to važi za seriju Senta. Razumete, sedite da vam objasnim, Kad ste već tu, da vam objasnim. Molim vas, malo vode ako imate. Sejte. Molim vas. Ko zna, možda ćete jednog dana i vi postati filateliste, izvolite. Hvala. Vidite ovako, 44. godine za vreme rata mi nismo imali naše marke, pa je onda pošta u Senti koristila mađarske marke. I samo ta marka koja ima pretisak od 8.10.44. godine vredi mnogo. Šta vam je, gospodine? Evo, piši datum. Molim vas, nemojte razbit ćete mi lupu. Evo, tu su! Dobro, dozvolite. Tu su! Samo da pogledam, molim vas. A jeste stvarno tu? Pa su tu? Jeste, samo 16 kola. A koliko treba da ih bude? Treba da bude 17. Pa, gospodine Mađar, zar vam je malo 16? Gospodine, ako jedna fali, serija nije kompletna i ne vredi ni dinar. Jao, meni baksuzima. Gospodine, sedite, molim. Jao, tata! Šta mi napravi, tata? Sedite, molim, gospodine. Pa dobro, mene, jel ovde mene neko namerno zezza da me dokrajči? Pa molim vas, nemojte da vičete, ovde će ljudi da pomisle da vas ja koljem ovde radim. Pa koljete, naravno da me koljete! Zakljeli ste me ko pile! Pa vi mislite, gospodine, da to mogu da izdržim? Dobro, šta sam vam ja kriv? Frljate se bre s nemačkim markama pred bolesnim čovekom! 4000 mi poturate pod nos da se razdražim ko bik! Pa onda hop i ne mreći! Nećete vada da mi umrate zbog toga, a? Za 2000, gospodine, bio sam pola sata klinički mrtav! Meni su te zajebancije strogo zabranjene! Ajde, molim vas, nosite ovo, neću da vidim, nosite ovo! Neću da vas nosim na duši, razumete? Pa čekajte, znači ništa? Ništa. Da imate bar ovde jedno sa obrnutim pretiskom, razumete, pa da razgovarate, to nekako spojim. Vi nemate, vi imate ovde neku sasvim drugu, razumete, vi imate nešto sasvim drugo, izvolite, nosite. Ajde, čekajte. Samo da vidim nešto, samo da vidim. Pa tu je. 17. 17. Jeste. Pa tu je neko je to pokrio, neko je to razmestio negdje. Gospodine, kako se vi zovete? Pandurović. Gospodine Panduroviću, vi imate jednu izuzetnu i vrednu kombinaciju. Koliko pare? Pa negde oko 4 do 5 hiljada maraka.